ovaj, koliko je nisko ova stolica sad. Dobro, samo još ovdje namestim. Što se čuva? Elvire, pozdrav, Savići, pozdrav, Mr. Nikolić, pozdrav, ljudi, bacite like, odgovorite na anketu. Ajmo. Hoću da vidim da broj lajkova bude isti kao na anketi. Ne pišeš u prazno, kako? Meni nije isključeno ovaj nightbot. Vidim sve što pišeš, čuješ li me ti uopšte? Ako budem vidjela da ima zainteresovanih, ja ću reći kad idemo ovaj stream snipe. Za 500 V-bucksa. Čet ti crn, izađi pa uđi. Šta mu je? Dovoljim samo da prođe mi šova pesma. Kako ne vidiš? Ljudi, je li vama crn čet? Steftron, pozdrav. Ajde, izađi pa uđi, probaj da restartuješ. Ugasi, upali, ne znam, to je do tebe, nije do mene. Nisam ja stavila da to bude četvr. Ljudi, kako provodite? Danas je petak, sutra je subota. E, da. Kako imate informacije za event? Sutra je. Bacite like, obavezno, ljudi. Moram da uđem u recommended da... Idemo dalje. Radno. Opet noćna smena, jeli sve kone? 190 ili... A, kako uvek neko nađe da mi piše... Opa, radimo. Koje sranje sam upravo dobila. Kad tebi počinje ta noćna smena? Kako je tamno nekako, ja ništa ovdje da ne vidim. Bilo je normalno do duše. Ja moram večeras doći do 200. Ajde, Elvire. Elvire, vidiš li šta je giveaway, Elvire? Dobroveče Danijele, vidiš li šta je giveaway, tebe sam čekala. Ako ti radi TV, upadaj. Da, igram od kad na performance, što? Kako radiš dve noćne? Šta je ovako glasna muzika, dve noćne zaredom. To ne bi trebala malo neka pauzica.
čujem sad. Rekla sam kako svaku noć noćno, zar ne bi trebalo da imaš neku pauzu između? Jer nekako ono svaku noć ne bi trebalo valjda. Ideš u grad sad, jao, Danijele. Šta piše ovaj Štefito? Štefito. Dve nedelje noćne, dve nedelje jutarnje. A za ne treba imaš noćna, odmor, pa sutradan, pa noćna, pa jedan dan odmor. Bebo, čekao sam ovaj uđem gej i ti upališ live. Da li ti bebo vidiš šta ja danas sa live-om? Kad dolaziš ti, maleni Njegoslav? Gde si, dekice? Da osvojiš 500 V-Bucks-a. Oko 11. Osad... Pa dobro, tamo. Hvala ću... Mude. Meni je najveća nagrada što ima. Igram sa tobom i što mu uvijek raspoloži. Da Elvira kao raduje se njegu. Elvira ne glumi tu. I samo čekaš da vidiš Eden sa tele online. Joj, auto ne radi. Drapice, kad ćemo da cepamo malo više, a? Lucky Getter, pozdrav. Ima dovoljno za lejtarin. Kako misliš lepo za... Dovoljno za lejtarin. Zar nisu rekli da neće resetovati na početku da bi mogli da igramo kao one cash cup-ove jer su kasno bacili late game? Moramo grind, moramo PSV, moramo sve. Jeste Dado, gde si Dado, gde si Kadriću? Zezati da je odmah reset. Zašto ne streamam na trovo? Streamala sam, sad ćemo malo na YouTube. Igraš li, Dado? Nismo ni mi tebe zaboravili. Ni tebe, ni Suljemana, ni... Ko je ono se bio? Ovo bot, gdje ovo? Kako ovaj pozadnji, ovaj vam? Gdje ovaj? Ajde malo tebe da ubijem. Mislim da je on presto i da igra. Ko ti je omiljeni youtuber, Eden Sotel? Šta ono ide odmah reset?
Luka Radić, pozdrav. E, alo, i tebi. Živ je. Igraš li ti još, Dado? Ko je taj Luka? Mene je taj neki Luka čak i dodao. Eden ST je, postoji i to je najbolji. Ko šta zna sutra o eventu nek piše da znamo. Aha, znači ipak si ti gej, ko što se priča. I zašto nema... Ovoj dekica je Mio živ. Ma ima Eden STL, ne znaš i da kupiš. Sako zove Eden? Ljudi, jel hoće neko da stream snajpa da počnemo ili... Stil. Brate, kako kaže ovaj, brate, Edo, stil. Glavo. Mafija zove Edo Stil. Ode on, vidi ga. Što je pobjegao? Pa i ovaj je došao, beži mi je ovdje. Gle, ovaj leti, ovaj leti, ovaj vozi. Vidite njega. Ja biti stream snajpa, ne mogu, nemam ja bot lobije. Biće arena, dušo. A pošto sam ja bot... Nije sve obrnuto. Beži bre, dekite. Ovaj PC ti je i kontroler. Komp i kontroler. Sam ja nikad igrao na to sa turi mišu. Ko hoće da stream snajpa? Divizija sam 9, opet ne mogu. Znači neće niko. E, pošto se praviš... Jao ti. Ma neću da menjam.
Ej. Čak sam u zonama se. Ostao sam živo, bio sam naj... ubio sam jedinog dobrog igrača i sad ću pokušati da vi nam paću. E. Brzo ću to neki, pol minuta. A veš. Gde si, Elvire? Evo me. Jesi spreman da stigneš 200 level? Ja bak ne čujem i dalje, ali ne znam zašto. Dodajte se. Mene izbacili iz igrice. Totalno random. Mene totalno random izbacili iz igrice, jebem ti... mrtvu. Dante jeb... Ja se izvinjam, malo sam izrađovao. Prebacio je miš na desni monitor i samo jedan nisam mogao da pocim. Ima sam bosmano prekjeb. Strašno. Jesi ja čujem? Aha. Pa kako ste imeni? Super, ko ti je ovaj, ovaj gej na mom live-u? Ha? Ko ti je ovaj Luka. Gej na mom live-u? Luka? Kaže da volim Luka. Samo debele ljude. O bože. Inki, da te drži mapu otvarno u fajtu. Savići, predjena... Što je od dva korisnika? Nije ti ovdje svi izašli s live-a. Šta? Dvoje ljude na live-u pre 5 sekunde je bilo 5, no, 12. Tako ti to. A pazi, Nije ti jedeš čipša. Chaos Gaming Live ima 9 ljudi na live-u. A on ima 80.000 follow-a. Kako to? Pa zato što je on Fortnite streamer, a sad igra Apex. Gdje si Nixumux? Dobro, ja bar nisam kupila ni subs ni ništa, tako da laga nije ništa. Pa nije ni on kupio, on je nagrindo, zato što on pro player iz Fortnite, on je Merlinx i sve, fantaž. A, ja nisam pro playera. Nije, ovo je bug. Pa, ti imaš drugu verziju Merlinx. A šta je, imam? Baguje YouTube, piše, meni piše nula da gledam. Meni piše jedan, i to da sam sam. Da, bug je. A piše Savići i Nixumux i ovaj, gdje ćemo? I ja i Luke. Što vam pričate? Chaos Gaming Live. Aaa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 a
Pam! Uzima, uzima, uzima. Srećno sa Elvirom. Ne, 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 ne. Sad mi piše 6. Ajde, da mi piše 1. Skam, lepe. To mi je isto ovoliko glasna. Ne znam. Samo mamerac. Pozdrav, brate, pozdrav. To sam i krenula, nego... Što ste imao tamo jezi? Evo ga, bolje je, brate, ništa nisam čula. Scam. E, pa mi smo mrtvi! Pozdrav, brate, pozdrav, brate, pozdrav, brate. Kad smo umrli? Nisam ti spasala. Ne vezi. Ajde, sorry, sorry. Nešto mi, mnogo mi je bilo preglasno. Mislila sam da smo živi, da specam Elvira, ali onda mi je bilo čudno kako Elvir ovako igra. Elvir je umro u prvih 10 sekundi. Elvire, si prvi umro, dušo moja. Ne, nikakav okay, kid. Jesam. Je naš. Nego to sam samo rekao, čisto informativno. Elvire, si mi danas raspoložen, ako nisi, da to regulišeš, ha?
Pogrešam. Bravo, bravo, IQ, sobne temperature, šalim se. Znaš kako, ko se zadnji smeje, ne znači da se smeje, a ti misliš ako su te trule fore treće dva smešne, ha ha ha, evo jes. Sve se upiša kao se. Dobar. Ljudi, molim vas, napišite ha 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 da mu ne propada fora, ajmo svi. Hvala, Miki. I papuče, pa sad ćeš, a i tebi su fore 602, ja ne znam. Šlita. Debele, izdaješ me, pamtim ti ovo. Ja, Luka, dvoje godište. Mlađe. Znači, kidara. Mlađi, mlađi, treba mi neko malo mlađi. Ma nemaš ti što ima mlađi. Savići, reaguj malo. Zato izađi, stari si pa se snađi. On je 09, jo, on je bebica. Koliko ti ima godina je? Meni zvuči kao da si juče rođen. 13. A zato ima takve propale fore. Polako, još ćeš da učiš. Da idemo. Nije 09. I to je vidiš još jedna propala fora. Padi levo, aj, padi levo. Kakav pump ima? Striker. Rikovi iza nas. Pazite! Imat bujas. Ko gradi od drveta? Elvir. A gde je Imke? Au. Elvire, trči ka njemu. Elvire, beži, beži, ubit će nas ti. Evo, njemu kreš. On je left. A brate, on i njegov komp i internet i sve se... Uđi ovdje. E, sad se moramo držat. Ti red sam kad pucajte, jel? Važi. Ćemo ovako. Ja ću ovako kad vidi pucao, jel? E, lik! Tu su dvojica. Ja. Ovo šta ih pucamo ili? Odošao ni u buš isto koji mi, evo ga treći. Možemo njega, ajde, tri. Ne, ne. A jebi. Pa ja ne znam da ciljam samo puškom, čekaj da uzem miš. Evo ću. Čekaj, neka, neka. Evo ću, sorry. Mi smo u zoni. Verovao ili ne? Verovao. Kako se zoveš sada? Ovo šta sad je ono željezno. Nisi online. A ja digni glavu. A što si sad? Ej, ovdje ode! 82. 82 samo da... Čekaj, uzimam miš za ciljanje, ajde. Ništa se, ne izlazi. Sad će glavit. Evo ga! Evo ga! Elvire! Pa putam! 46! Ajmo mi u zonu, ej! Elvir! Gdje si se? Ghost Zil... Zilion, pozdrav! Ćao i tebi! Vrati se na kontroler. Ma lakše mi smišljam da ciljam, a ovako... I u mišu, u mišu, u bušu. Pazi, možda je neko tu. Gledaj sad kako ću da ciljam sa mišom, samo da vidim nekoga. O, malo sutra ne vidim. Kako je na mišu, glava na mišu! A ovo ne mogu na kontroleru da radim, glava. Zvrta mi se u glavi. A da možeš brže ovako jeti. Da, da, ovo ne mogu na kontroleru. E! Tamo se pucu. Neko leti. Puci ga! Vi kako radi miš! 41, 41. 41 je debil. Umro je neko tamo. Šta, idemo ili? Ne, čekaj. Pobili ga. Sam je. Pisti. Sad, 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 sad. Uđi mu! Gdje? Aaaa!
Edite. Ne. Ne, a to je to. Zato svi normalni igraju na miši i tastaturi. Elvire, a ti i ja nismo normalni. Pa, on ne paši nek nas ne igra. Pozdrav. Ti, što nisi normalna. Mnogo si se ti je pustio, Luka. Ajde još malo pa da vidimo dok li ćeš da dogoraš. Malo pa malo i... Luka, ja bi se izvinio sad. Ja bih da si ready. E, a Elvir koji je fazan ušao u game. Debel, ja neki dan ubio ovu u late game i odmah se napalila, ne voli me AS. Koju ovu je on ubio u late game? Mislim, pod ovu na tebe. A što ti ne pričaš ovako, izvini? A, sramota. Ko? Molim moderatore da pošalju Luku na hlađenje. Ja bi poslao, ali nisam odrećao. Yes, man. Hvala. Lađenje. Neko da malo da se umije. Umite svoje rupe. Umi prozor. Teško mene ubiti u late game-u, wow, uspio sam. A ovako vam umkate 150 ljudi napadne od jednog. To sam ja rekao. A nek ubije Elvira pa nek nešto priča. Ida reda. Gde ćemo? Dobar, dobar. A meni nešto teško. Na kamenje. Ajmo malo negdje da je. Elvira, ne možemo da biramo, gde ćemo, moramo odmah da padamo. Pa to sam rekao tu. Elvira, jesi se odlučio? Nemoj da se sveo. Gdje on? Pa se fan tu imaš. Come on, my mate. Auto. O, strajk. Ne, sorry, da, daj. Zašto ja ne čujem? Bać mi auto. Vi se ne čujete uopšte, treba se dodate. Ja sam mu poslao, Edvire. Poslao ti je request, prihvatio. Okay. Znaš ti kad je on meni poslao request? Imen poslao request prošle godine. Dead. Ja doktor. No, ubio se nekog dio. Sniper is post. Leti, leti, no, leti, aura! 36! Ja ću ješ na aura. Uzmi sniper, uzmi sniper. E, lik ode, lik ode! 24! 3 puta 24! Oho, niko nema. No, sniper, sam nek proviri. Jesi ga? Jo, kako ti je kraj uha prošlo. 26, 26! 120, 120! 3 po 40. Ja ih pušam. Uleti na njih. Pucam! Spray, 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 spray. Blokam pad, blokam pad. Aj pravi, aj pravi raksmi. Aj ča. Blokam pad, full boxam. U, brate mi. Mnogo mizerni damage. Šta vam je ovaj lik? Pase, pase. 150. Lik mu se veđa. Dead. Wow. Naka na. Upašem je to, ja. No to da da splasha, pucam. Tu je jedan ispod isto, tu je još jedan. Eno ga, trči. Lak te, ja. Dva puta, tri puta 36. Lik ovde. Pa za njega sam i rekao. Krekan, vajti, daj, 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 daj. Vladislav neki. Pozdrav, Lukanac, mrtav si. I, ja, ja ih pušam te. Možeš doći sa mnom. Gdje si brati? Na drvetu vam. Na drvetu ovdje. Tu iz ona ubio sam toliko. Važi, trčim, nemam municiju. Da sad trebaš. Dead! Bravo, bravo, bravo. Dead! Kaka sam doktor? Ja sam provjerite ga. Ubio sam sve, nema tu šta da vire. Ne može mrtav čovjek da vire. Evo ga, trči ka nama. Imaš ovdje 1000 memak materijala. Tačno 1000. To su naši buildovi, mogu ih ubiti tu. Mogu da mu editam to.
Ja, dođi, dođi. Ovaj lik je doktor neki. Dobri su. Pazite. Pa ko me zabokso? Dođi. Dobre. Ja se vam. Elvira nam uništavaju. Uuuu. Ovo je da uvet. Fuci još. Bija, ali neko dolazi s laser. Tu. Tek ovo. Ne, ne. Gdje? Ne. Gdje? Ima se spaja. Ovo je tu ga ja. Ajde, idemo u zonu. Uništili su me. Ne, umreć od zone. Jebi ga, šta da radim, samo sam umre. Te, sačuvaj se, ide u zonu. Te jebem ti i zonu, dosta. Brate. Brate, jel moguće, ma mrtva sam. Šta mi znači da igram samo? Samo. Meni je skinova zona, pol health. Ajde, verujem u tebe. Imao sam 14 kad sam ušao. Sve sad na tebe. Šta misliš da dobiš komande za nova imena? Koja imena? Pa neko ti dolazi, neko ti dolazi. Brak. Uvijem mi krešu, bre. Moj spad, ja mislim. Baci, baci popiru, ti splašove. Nije imao čar. Jedan splašove, znači ti ništa. Širio zvon. Možda i vinaš ovo. A kako? Idi u zonu. E, imaš nešto da odeš u zonu? Napicaj! Sad si sam. E, evo, tu je lik, iskoristio bounce pad, iskoristi ti. Buildaj. Moraš buildati. Ome, čim ne buildaš pucaju. Evo ti ga tu knockan lik. Nije knockan, živ je. Bravo, hajde da izgleda. Sad je god. Bravo, nema veze, odlično. GG. Teja doktor igrice. Kadri ću predložiti koje imena. Ali zvonaš ti da previš. Prepiše. Kadri ću... Šta hoćeš za anonimo Danis? Ajde možeš. Koje hoćeš ime da ti dam? Miki. Imam za Elvir, za Eden, Jasmin. Šta mi je za Elvira? Elvira... Tamo neki jafa keks. Moraš uzvičnik? Ne moram. A ne moraš? Evo, srce maleno priča poput diva, ali uvek tu da me vešto riva. Enjače, riva je kad kaže, on ne kaže diži me, ne kaže rivi me, riven me. Kao šta imaš za mafiju? Nema ništa. Nemam. Čoko, zavodnik. Šta imam za Edena? Ne znam. Eden... Dekić. Jasmin. Dehic. Eden voli da pije samo PvE čaše. Samo PvE čaše. Kako se čita to PvE? Samo znaju OG playeru. Eden kad se jedan popije malo i ja ga pitam koja ti to čaša porezu? A on čuti, a ona live-u. I pocrveni ovako i kaže PvA. I zato su PvE čaše. Za koga još imamo? A Jasmin? Nemam. Evo ga, ukoliko imate problem. Imate problem, kako da... Pitajte Jasmin, a sam Maja. Kadriću, nisi gledao taj live kad je rekao prve čaše kad smo Popa i ja plakali od smeha? Ja sam bio malo gledao i izašao. Ja sam morao uško u drugi tam. I zažavio sam što nisam bio. Što mi se vratio live? Vratije, pa je umro od smeha posle. A to nije to taj doživljaj kad gledaš uživo. Pa da, ali to kad živiš... A razumem. Au. Koliko smo mi plakali to. Ja sam do sada doživao jedno 40 puta da mi kreša igrica da kliniš na ćelu. I još uvijek sam mirni živac. Mislim, nisam mirni živac, ali nisam ništa pogledao. Ne
Dani, jesi ti on 0-9 gengu? Ako je tvoj geng, onda ja sam. Hoću kadriću. Već puca. Ej bre. Znači broj na leđima. Važi kadriću, koji si broj, ne znam. Mamu. E, da gledam ja broj. Oću, oću. Ako bacim jednu glavu. Bacila i ja. Neko dolazi, pa tu. Ne trebaš ribu. Ne treba, čuj. Tu je. Nije. Tu je. Evo i to ćemo srušiti čista. Predopoložno se radi. Gdje je on sad bio ovdje? A pobjegao je gore. Jo vidi bot. Čujem da se neko heala vam, ali ne vidim gdje si. Čuješ da se heala. Pa ono zna ko ono. Evo ga. Ušao sam i boks. Ne, bežem! Boks sam jedan. Gdje? Kako sam doktor. Šta ja imam? Zlatni striker, može. Hoćeš ti? Na SMG. Uzmi sobano. Nisam. Dođi. Pedo sam se. Idemo u zonu. Puca me lobby. Tako. Moguće mi cijel lobby pucati? Ajde, dođi tamo. Pazi. Brate, hodaj sam. Srušio sam ih. Leti neko tu? Leti neko. O bože, koliko sam očen. Ajmo mi u zonu da uđemo. Hoćeš? Ili imaš bansa? Ne, ali ću peške da odim. Pa, peške ćeš da umreš. Brate. Da bravo, bio je mrtav. Znam što te kažem. Trči tu zonu dok možemo. Šibaj ti. Paz, Toliko. Ovedi. Toliko pešaka. Šta toliko, evo ušli smo. Pa da, ali pogledaj kog hrata. Vrati se. Gle ja. Plač. Vojne, posta. A nabijem vas oba dvojku na neku stvar. Evo je. Pa krekam jednog i drugi dođeš s druge strane i bolja me. Pa neko mi pusti da uđem. Kako si ti popeo na moje leđe, šta je ovo? Ne mogu se mrzat! Splash. Imate to i to, možete vi to. Sreća ti bih. Ne. Okej, aj. Ajde, ovdje idem.
spriječe. Gdje zona? Dođi. Imaš ga. Slećem na drvo i jumpam liku u facu. Više ih je. Paj, paj. Paj, paj. Baci mi materijal ako maš. Napada. Dođi. Naravno da ćeš nas spreješ, kidara gleda. Jer... Bjer, to, trp. Jooo. Ti potroši sve materijale koje mi. Ja sad čekam, ja to spajam. Krekam ti je kiro. Ne. Pazi, ne. Bak, jel. Ko je očekivao da će on tu da se pojavi? Mata. Gdje liš? Bravo, ruši ga! Jao, bože! Ma ne, to, jao, bože! Imaš ga! Bravo, unlucky! Ja nisam očekivao da će ono negdje mi uđe u facu. Bliđe. Dva kila sam imao, šta? Mislim da sam imao bar 9. Koliko mogu da hvalit po Kasper? Mihajl! Da igram jedu na jedan, to posle igram. Pred kraj lajma. Čekaj. O, da baš. Ja sam dodao, na kraju tog lika nije meni prihvatio. Beše, nemaš ti brzinu edita. E, pročitaj kod mene u chatu, imaš sve njegove izjave. Alvira, si gledao live sinoć? Koji live? Od mog dede. Nismo znali da ti je deda poznati streamer. Pa ni nemam deda. Elvire! A. A si gledao live sinoć? Šta? A. Pa čiji? Pa moj! Nisi sigurno gledao od Mafije ili brate mili ko je već bio. Teodora? Gledao sam nešto. Ti imaš bolji aim, to stoji. Ali ti nemaš brzinu edita. Ali imaš bolji pik također. Šta još biš? Kaže on. Tebe... Ti si igrao sinoć 1v1. Da. E, ja nisam to gledao. I kaže on. Ja zaspo. Imaš bolji aim, ali nemaš brzinu edita. Imaš bolji pik. Ko kaže? Pa taj što smo igrali 1v1. I rezultat je bio... Napišam se na njega. Koji je bio rezultat? 9-1 za tebe. Ne, bilo je 11-1. Možda 11, ne znam. Ja sam gledao fazan do 9. 11-1 je bilo za mene. Na njegova brzina edita. I kaže on, ja tebe moram da ubijem, ako tebe ne budem ubio, kako ću da ubijam pro playere na turnirima? Ja gledam, kakvi turniri ti, niđe veze. Neš ti ni da gura da turnire. Spoj turnira njega, jedna kao spoj. Ajde, mogu. Kupile tu sise, brate. Kao kad bi pokušala da spojiš dva severna magneta. Pa onda... Onda vam gori od mene, bo... Nije, noš koliko lik ruke nema. Još pa, ja mislim da te da si pomenula Elvira. Da si rekla da si bar Elvira uzao da ga van mi vanoš, ili tako nešto si rekla? Ne, to su rekli ovi neki. Ne, Elvira bi te isto dobio, neko je to izjavio. Pa ja s Teom kad igram, ja s njom, ono, ja imam 6, ona mene pobedi za 4 razne. Druže, Teo te uvek pobeđuju. Aj tišina. Pa kažem, baš toliko da izgubim sve u komunazvijekom. Na primjer, danes tjane. Druže, to si... Za 5-6. To je razlika bila 4-5-6 kad, dok si spemo sa M-kom. A sad kad si počeo da kao nešto radi... Druga stvar. Pa isto je. Lik je tu! No shit. Uzmite ga!
Koga? Pa Rika bre! Pa neće mi editat. Mrtav, uništio sam jednog. Kutam spema. A još nema nikli moj, gdje si? Koga sam to? A majko draga. Da sam u boku nečem. Nosi ga, nosi ga! Da se sve zabagao. Rivuj ga, rivuj ga. Da nis, no, gdje sam, ništa sam. Rivi mi. Ej, neko dolazi. Odbi. 150. Dead. To. Aaaa! Bravo! Harpun sej, tvoj. Ču. Ja bježi, bježi, sam je harpunom povuci gotovo. Lele, lele kukumac. Imaš ga, imaš ga. Imaš brzinu editor, nemaš. Imaš ga, imaš ga. Dino otvori. Jo, šta riba? Pa je tu riba. Što se desi? Što mi lagoje? Ovo je dvije mareni. Ne, lagoje mi zato što imam mnogo ljudi oko. Tako sam, tam kad sam skrenuo spremac, ja nisam vidio ni gdje sam ni šta. Moji da pojedeš jednu ribu, tu bi joj sigurno. Paš, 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 da te nije iznad, pa da te nemoš poču. 76, 76. Ali imaš problem, nemaš materijala. Imaš ribe, imaš ribe, ovo znam. Jo. Flopper! Jo, boš, da si ti ubrali. Sakat. Sakat, sakat. Shield se zna držat. Jo. 82, 82. Shield se želim držat. Pazi, da ti nešto ne pao na glavu. Moraš revoziti. Pazi, pazi, neko te tu bliži, te ja sam to uporao. Yeah.
110. Elvire, jumpscare-aš mi inketa, druže. Pazi. Ne, okej, ne smeta to meni. Mene Elvire plaši. Dobro, lepo. A ti mene ko ne plašiš? A kako ja tebe plašim, dušo moje? Pa kad vrićeš samo djelom ide. Znaš šta mi je fora? Tastatura mi je pokvarana i naručio sam drogu i jedva mi radi shift, moram jako, baš jako da stisnem. Naručio sam drogu? Šta? Aha. Drugu. Aha. Bože gospode. Novu tastaturu sam naručio, na ovaj mi shift jedva radi. Moram da stisnem kogu god ono, baš jako da bi radila shift. A na shift mi je krov. Kako imaš? Snipe treba. Pa lepo da me ubiješ i da mi pokažeš da si me ti ubio i dobiješ gift. Učeš da uđem onda u drugi tim i samo da uđem s novom game, da te uništim i da sam gift i da idem da spam. Probuduš. Hehe, sir. Biće. Ajde, Albre, kaži. Dobro, nije cijetamo još nego ona iz onog jednog dansa, čisto da znaš. Kaže on, pa nemate V-Bucks, pa nemam na ovom akauntu, ne brini se. A zato je onaj lik nazvao live Teodora Skemer. Vidim, pratiš ti to. Ja napisao šefica Valkan. Da vidim da li se stream. Nije napisao Skemer, nego je napisao cheater. Ne, prevarant, Skemer, tako nešto. Ne, šefica je prevarant, u smislu cheater. Zato što kad sam prešla na PC i igrala sam s njim jedan na jedan sa Bradonjem. Ja ga ubijem svaki. E, pa da, Bradonje je upitanje. Kaže on. Odkad ti buildaš? Odkad ti edituješ? Zato... Šefica Balkan vara, skemer. Da, vara. Skemer. Na drugi Čite. Ide pop, donja crta u simi, 1, 2, 3. Si čuo, Urke, pop u simi. U simi. U simi. Tu trenutno imamo 9000 vrdu. Super. Sve mi crno. Ima ništa. Sve bijelo. Oko mene sve je belo. E, ja moram da namestim stolicu. Landajte vi. Joj. Što sam iz mašinske škole, znam šta hoćeš da kažeš. Da sam iz medicinske, ne bi znao šta znači. Moram da namestim stolicu. A, evo ga. Šta igram, ne mogu da čujem. Mene ili neki drugi, ne kontrol. Tu je lik. 28 trifota. Da, imam snajper. Neću snajper! Daj meni snajper, daj meni snajper. A! Čekaj! Daj mi AR. Daj ti AR, čekaj. Druže, dao sam, imao si Scar Quest, TP. E, landaju! Pustio sam ja. Jel ovo? Šta je bilo ovo? Pa bio je gangbang na ovoj... Sad kad mi srce nije preskočio. Ja stojim, samo on padne, mem. Pa ja ga pustio u box. Sem predlice se stvorio čovje. Pa ja ga pustio u box. Ja tu rušim zid. Full box. 102. 90. Udri. Vrati se. Not make me do it. Majdi ja! A mora trsiš. E mora da trsiš. Aj, sad ću ja trsiš. Ajde, dođi pičko. Staj bi. Elvira, idi pomaži mu. Ido. Jedem ribu jedan. Gdje je? Ja te zavete, a ti pucaj za mene, možeš. Prvi put čujem ovu metodu.
Ajmo. Juriš! Bam, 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 bam. Čisto da treba vesti, sve sam ih ubio. Znam na koga trčiš. Evo neko je meni sad kraj glave. Ok, napiši nik. Hoće riftat. Lele. Hoće riftat, dolazam. Yes. Uiu. Marko vam zvon. Ja te zvon. Pratim. Inače, rift se čuje kao kad razbiješ staklo, ne čuje se uiu. Šta mi neko i pokušavaju? Vojine, šta radimo? Te, ja si spremno. Mhm. A, čekaj. Šalio sam se. Čekaj, skrati se malo Elvira. Kod Elvira su ljudi! Znam. U kepam se. Kepo se. Lele. Elvire, ako ne gledaš u kameru u njih, ne znači da te ne vide. Okreći se, gledaj. Kjer snajp. Elvire! Elvire. Nema, ti si mrtav. Lagano. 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 Uiii, sad gledamo. Elvire, ti si iskradao. Odmah ćemo se. Ja sam mislim da će da zanoka sam sebe. Koliko imaš godina, Urke? Ej! Sačekaj. Ljudi, svi imate priliku da gledate Elvira, znači ajmo gledamo njegov game, kako on teammate-a i kako on... Njemu je krešao. Njemu je krešalo. Pitam. E, ja sam propao, ko država? A, šta mi ide? Ovdje ti je zona. Rekaj. Zip, tu desno! A majko, htio sam ga knockat, ali nisam uspio. Ajmo ovdje. Ubi sam sebe, malo. Gdje imke, šta mu je s internetom više? Majme nešto kamo. Desi, Braska, imamo problem trenutno sa support kreator kodom, možeš provjeriš na Epiku kako mi ne vraš. Ne znam, nešto rade. Ne znam kada će da poprave. E, samo zato. Meni radi. Ba. Stari... Hoćeš ti ja hostam? Ma ne, hostat ću sama, nego ovaj stari se vodi kad smo bili hakovani na Rusiju. I pošto su uveli sankcije Rusiji, nama je više taj kod ne važi, sada... Kad smo tražili ovo novo što mi treba, pošto imamo, jel te, na mrežama i tako to, kaže da ne može, evo, jel piši dalje na Epiku, aj provjeri, mene mrzi. Ja da provjerim. Pa ti? Kako? Gde na Epiku piše? Pa ukucaj sak na Epiku i vidjeti što piše. Sak na Epiku. S-a-c. Nema ništa. Suc. Nije suc. Sporto kreator Epic Games. Sad ćemo vidjeti. We are currently updating the enrollment process for support kreator and not accepting new applications at this time. Pa samo ne možeš napraviti novi. Sad neko vreme. E pa zato. E to stoji, znaš već koliko to stoji? Sad ću vidim koliko sam ja, kakva je meni situacija na support kreatoru. Dashboard. Zaradio nešto od supporta kreatora? Bio sam došao do 90% i pošto je prošlo godinu dana restartao, da mi se... Fuck. Sad imam 20%. Mi smo uzeli ono 100 dolara. Sad imam 20%. Dobro, vi ste imali ekipu. Ja sam imao fazon 10 dece koji su kupovali redovno i niko više. Koju ekipu, majke ti? Sa YouTube-a strova. Jedena. Jedan pumpa. Alex 27. Sad ćemo da vidimo i samo zato ne mogu, ne znam šta da radim sad s tim. Nema veze, možeš kad krene pa. Možeš i novi sezonim budeš mogu.
Pa ne znam, ovo stoji već, znaš koliko dugo stoji ovo da imaju tih problema sa support creatorom. A ono kad su nas hakovali iz Rusije, oni su promijenili i vodi se da je nalog iz Rusije. I oni kad su bili sankcije ugasili svima koji je iz Rusije. Pa da. Fortnite. Ne treba debeli da mi kaže, ja Luka sve vrijeme čitam tvoje komentare. Šta na planeti? Samo u Rusiji su uveli sankcije, šta na planeti, šta pričaš? Kako ja zarađujem? Koja budala? Pa Braska, slušaš li ti mene da ne mogu da pravim custom dok ne rešim supporta kreator? Pa pravit ću ti ja. Pa i mogu ja da hostam, razumijem da mi hosta bilo ko, ali... Izvijem. Evo me, super sam. Nemoj mi taj cringe. A što ti smeta da ti neko kaže izvijem? Pa s, to mi smeta. Pa zakaj? Izvinjavam se iz nasa. Idi pre. Elvira, hoćeš charge? Elvire? Šefe, koji ti je vrat? Držte spaz, ko hoće. Može, evo ti Elvire. Ti hoćeš charge, što nisi rekao da hoćeš charge? Drži onda... Ko je rekao da će charge? Ne, nego sam vidio sam, video sam da ti imaš charge, pa sam teo da ti baci moj pump, ali ti on bacio. Ako, šta, ako... Hoćeš da se, drži flint nog, daj mi sniper, daj mi sniper. A sad ti bač charger. Evo ti. Meni sve jedno. Ajde, ste spremni za headshot sniper? Ajde, mi dođemo u zonu. Mislim da sam ja dobro headshot sniper. Ja ću ponest to, ja ću ponest to. Evo ga, liko ovdje trči. Ne, headshot! Oh my god! Bravo. A gdje ste? Tu smo, tu smo, tu smo. Trekam. Elvir mi zabil dola. Gdje? Ne jebem ti, charger dok se napom. Dao sam mu 108. Koliko mu? 186. Dosti ti. Jel imaju on spaz? Ne znam, sniper, ne znam. Daću ti moj spaz, evo ti odmah. Uzmi, uzmi, uzmi! Zvijem. E, blokat ću te. Aj, brati. Oni su se riftali. Cap snipe njel da tek. Ja held. Umreće od zone. Umreće od zone lik. Jedan held lik ima. Hitu sam ga 2 puta 36 vajt. Ideš? Idem, nego me smara ovaj desno, taj. 50. Full box sam. Spesh. Bože. Dođite. Stani da se healam. Za dvaku si preživa, za dvaku. Imaš bigi ili nešto? Ovaj si... Vidiš li SMG negde? Najnaći ćemo. Ne, zabakovalo mi sve. Jedna ga lik na ultimate high, prvo ću ga hair snipom. E, evo ga neki loot ovde. U, lik ovde, gde si? Tu sam. Tu trči, strčkara. Evo ti unutra, imaš loot, nađi SMG. Evo SMG. Našao sam ga, našao. 2x36. Ovo su liku neki retardirani, pazi. Idi na lunch. 170. Ode, pedala sam, ćeš moći. Ok, lagano, lagano. Samo boxi, please. Beo. A ko me densaš ti? Tu ćemo te dodam, tu ćemo te dodam. Nano, donja crpa. 55 bijelo mu je da. Tam ga jednom pogodiš i to je to. Pa da, ali on je pogodio. Koji je bio broj, ja sam nisam ni vidjela. Koji broj, koji me ubio? Evo ga. Neki mm 55. Oh my god, koji shit on klipajte ovo. Densaj, densaj!
Je li ima neko na live kod tebe da klipa ovo? Pa... Meni je klipa nije isključeno. Sat i sedmi minut pa seci. Sat i sedmi minut. No šta sam mu napravio, ne znam da li si vidjela. Može neko da mi PR čeka Luku, hvala. Luka? Luka ima 37 PR-a. Ne, 30, hvala. Samo? Da. Ljudi, bacite like. Koliko ti imaš PR-a, Tena? 13, valjda, ili 14. Pa ne, Luka, kontaš uzo sestri reći. 15 PR-a sam i 15 PR-a sam. Znači loš. Ja sama imam 15. Oh my god, nice. Pa nije, znači, ne znači da je loš to što je uzo sa mnom PR-a. I sad mene vređaš, jeli? Šalim se, naravno. Gdje ti zona? Uvijek budeš u zoni, ne mogu ja ovo da spetnu. Idi na roze. Ubio sam lika. Nećeš preživjeti! Unlucky. Našto sam ladno ovaj pet. Što bi rekao. Tako je, hvala se biti. A u Mafija live na Insta i teva, jel? Let me breathe. I could be a woman. Woman, woman, woman. Shames. Doja Cat. O Bože, bada mi stomak. Kadar ću kada obrišiš te PR, javi mi se. Kako Mafija kad je... ja ne mogu da verujem to kad je bilo. Evo ovaj posljednji turnir koji sam... Vojne, čitam komentare, ali samo... ovo je pametno. Samo pametno komentare, znači Luki ne čita. 30 tačno, nove i šiš. Bravo, srce maleno. Nakitarata, maskažu. Waiting for Elvir to ready up. Elvire, može jednom u životu ti ono čisto znaš ono kad dođeš u lobby da staviš ready, hvala. Čisto ono da prekineš tradiciju. Gle, on ni nije ready, on ulazi u game. E, to je sad turnir što je igrao sa mnom. Evo ti njegov profil. Ne treba mi PR, kada ti misliš da je meni to bitno? Upravo. Znam te prosto, upravo sam godila da... Skoro ću da ga blokam. Koji je profil? Luka? Pa ovaj Luka 387, da. Jep. Ko to gricka ko mali zec? Ko će grickati, nego Elvir? Ne mi, nego ti. Ko si ti visok, Imke? Probaj da pogodiš. 162. 186. Da kažem ko je bio bliži. E. Ne reći. 186. Bio je bliži od tebe. 186. Pa onda si 180. Isto blizu. 181. 179. E, pa najbolje sad po milimetar da pomeraš. Pa koliko si? 183.4, tako je prilike. Znači za 3.4 ne bi ništa rekao, ali baš jedan. Gdje je ovaj lik što je bio ovde? Ajde ba. Aaaaaa! A nemojte! Pa im kaj pucao, i mene upošao. Pucite Zeku, on je Zeku! Kruke nema. Zeka, oh my god! 3x3 je za... Easy, man. Jure, ko pasim na bugi bombu da tlešem.
Brze, samo 10k. Da, ne smiješ pucat, a smiješ pucat, ne smiješ pucat tako. Elvira, ja nije da ne smije, nego se neće ni pogoditi. Pa je... To je lik, to je lik! Još je box lik. Jednako tu. Box sam lik. Lak, da. 80. Da. Ja čim prestanem da buildam, mene htom pucaju, iste sekunde. Nemoš što. Healaj se, healaj se. Treš četiri mu da automatskim pumpama. Neću, uzimam neke lepsike. Šta, evo vas plaša kad vas napadaju likovi, iskreno? Jeli? Videla sam da piše to. Sada gledaj koju ću skin uzet. Le, ako uzmeš onog van zemaljca, ja te kikam. Ajde, pripremila sam do toga. Ej, samo ga stavi. A što ne? A što ne da? Elvire, ajde, samo ga stavi. Ajde, samo ti baci komentari i tebi ću. Izvini. Ne, moj bre. Pretiš mi, moram da se izvinim. A izvini, molim. Yes. Opa, znači. Nismo htjeli. Dete, škadriću. Aj, treba da igraš, dušo moja. Suj, gde si Đuro? Hvala bi ti ja. Šajim se. Đuro, Đura palica. Nešto radi. Učeveno. Jel bi ga... Ne. Gura. Da, ali neću da kažem. Punoletan sam, pa ako ja kažem, možda me tuži. A Vire, hoćeš ući u game da? Ulazim. Rapid. Ja te samo gledam. Kad Elvir mulja što stigne ovako po usima i onda mjacka, pa papska, pa ne znam. Sve vrijeme, e. Da sam ljuta. Nemoj da sam ljuta. Šaj se te. Ko voli auto shotgun, da nisam ja. Ajde, da ti da moj strajk. Hvala, pile moje.
prešli da se šetam. Pogledaj, Elvero lowdown, tri put bolje lowdown od mene. Tu je negdje lik pozadnji. La, liko nam prilaze, prilaze nam likovi, sleđa. Elvira, ispušit ćemo ovog, valjiti solo. Nije solo, duo je. Ne, trio je! Tri. Lik me ladno rift, neko me rift. Mrtvi retard. Mene isto rift. Gde su sad? Pa riftali se svi, ne tomče. Ne znam. Zašto sam sad potrošio maca? Nekom sam dao 39. Kod 200 neće se raspravljati oko naših edita, nego otišlo posebno. Molim? Luke je lando. Što? Olik je glup. Prej. Pazi, još je to. Brate, koliko ih je? Šta je ovo? 150. Pogodi me. Ne, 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 ne. I gdje se ti tim svoje džanko? Ja mogu u bušu, samo kod mene su ti. Olik je glup, kao? Na tebi, jel? Koliko kilova kažeš? Šta da sam se? Jebi ga, mrtva su. Ladno likovi ovo rade. Ja sam mislim da je ovdje ostala. La, ubit će Mider! Već. Hvala sam trojicu fajta i nisu uspjeli da mu ubiju koji retardio. Nekad je taj hit sa pumpom lakše hitati, a dovoljno dobiješ lika. Brate, kako ovo? Ti nisi stigao ni da trepneš. Nisam znao da on zna da sam tu, to je fora, ja stavio da ga iznenadim. Ne bih ga, ja sam dobio iznenađenja. Unlucky. Kada sam čula nečiji glas ovdje. Mislim da je čokoladna mafija čuje određene glasove ponekad, one piskave.
koji skin da koristim? Cuki. Evo ga Cuki. Ajde Cuki, koliko imaš pena te? 7.500, šta radiš ti žena? Ja imam lepši šarap. What's happened? Šefe, baci redi. Zašto? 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 Jel možeš da samo nemoj? Ne vidim nigde čokoladna mafija na Instagramu. Kako se on zove na Instagramu? Teja. Skemeru, uvidju malo što je lepa. Odmah follow. Ju. Taram taram dok svira radio, tak ti radio. Opa, ti stavi da učiš, to nek se podrazumije kako da radiš. Evo me, nisam čuo. Ne, ne radi to. Ej, ja bi ga sad znao da smo tu. Možemo da. Jel ulećem ili? Već nama zgleda koji meni to odi. Pratite se radovi. Dođi gore. Elvire, hajde da stigu do... Došao sam njega, pa ja, nisam stigao. Dok sam škontao gdje ste vi mene već zaboksali. Pa ja nisam bila tu, mene već zaboksali. Da, gledam gdje ste vi, ja sve te na neku kuću i na mene, znaš. Pazi. E, tu. Kamenite. Oh my god! Doktor! 110 mi der. Da, mi der. Da, fuj nokom. Ne, sa sniperom. 66. Možete ja. Možete vam srta. Skoro nokan ovdje! A brate, ukrali mi kill! Te se bije. Stani pijem big i bancerama. Može? Dođi.
brate. Zabijem da ne žive. Pazi sljedeće. Rekam. Bože, rekao sam ga flint nokom, nek se usro. Pa, molim te dođi vamo bre, kidar u malu. Sprejem se. Ja ne vidim nikog, ali te ljudi. Imaš minije. Dođi. Imam. Ja doću gore, doću gore. Uništio sam promisiju. Ne! Brrrr! Cipo! Ok, što mi nema gdje? Ne mogu ništa. Ali uništio sam ovog lika. Ma ne moš, bok te zatvori u filter. Poludeću. Poludeću! Zatvoriš te u te bok sam. Jebac x67. x67 puta ću te... Kako? Kitaraka, Vlasko žabata. Vlasko žabate. Pozdrav, dat. Gde si, mafio? Pozdrav, dat. Kombajne. Pozdrav, dat. Pozdrav, dat. Ja, sad smo postali najbolji drugari, jel znaš? Šta smo postali? Pa, gospodine Ivane, vi i ja, mislim, postali smo jako dobri prijatelji. A, pa da. Jer to Ivan iz Kraljeva. Pa vjerovatno ti njega znaš od ranije, pričao sam ti. Ne, nije on iz Kraljeva. Ako je iz Kraljeva, onda znaš o kome ti govorim. Nije, pomešali smo se, malo sam ja permutovala, da i ne, nije. Znaš gospođicu Lanu Gaming? Ma da, ma nije to on. Pa čuješ li mu glas, čoveče? Znam jako Lana Gaming, nisam to ja. Aha. A, okej. Ipak je, pratimo oboje. Eto vidiš. Kako je Ivana, jel dobro? No dobro, šta ja znam. Jel ide u školu? Pa ne, može da ne ide. Kako je to pitanje? Čovče, pa škola je obavezna. Škola je, brate, za sve, brate. Bez škole nema posla, druži. Eto viš. Aj, klikaj, pekaru možeš. Mafio, redi. I za pekaru treba škola. Aca je čak pokušao da završi za kuvara, ali nije uspio. Eto vidiš, ne zna kuva čovjek. A nije to, nego bilo je prekasno, razumeš, u mojoj školi možeš samo dok imaš, to je neko njihovo pravilo, dok imaš 18 godina možeš, posle 18 godina kvit. Završi si piču, to je kraj. To se zove, ne podržavaju vanredno polaganje, to se tako zove. A. Ili vanredno školovanje, može i tako. A bezobrazni su, iskreno, brate. Ja takve škole ne opravdavam, iskreno, namjerno. Pa dobro, to je škola isključio za decu. Imali su priliku da završe u roku. A da, ja sam bio u učinu kada uvoje džoku. Mišići razvadili na nogama. Ne znam kako da te zovem, Ivan ili gospodin Ivan, ono... Kako god želiš. Gospodjen. Pa gospodin, brate, šta? Eto viš. Koliko me noge bole, znači škoda sam... Ne znam da li si ti igrao kada Swamp. San Andreas multiplayer. Da, Skill Arena. Jesam, prejedno 11-12 godina. Ja sam tamo mnogo opasno da nadrljam, druži. Jako, zbog? Jako opasno. Zbog? Isti slučaj, zato. Zbog maloletnica? Devojka se predstavila kao da ima, da kažemo, 23 godine. Dođem ti ja preko jednog inspektora, pošto sam bio odličan sa njenim roditeljima. Da je informacija. Da je u pitanju
osoba maloletna za izložene lažima, znači koristi laži, da je deti s poslovnim potrebama kao i ja što sam poslovne potrebe, jer ja sam imao... I ti si zaljubio. Ja sam imao teške oštećenje, da kažem, centralnom mozgu. Pozdrav Ante. Pad na glavu i tako dalje, da ne dužim, ne bi na live-u da sluša svaku pod Teodore, ono. Ali opet ti kažem, neki ljudi trebaju da budu... E, druže, evo zašto ja se nerviram. Sad ti je vada jasno. O čemu se radi? Što su ovaj glasno? Ne čujem ništa. Čujem samo tebe. Sad pre par minuta su glasila neka iz Engleske. Iz Engleske me ta naši... Ne da me ubija, brate. Razara me. Možda te neko hakao ili nešto, ja stvarno ne čujem ništa toga. Ljudi. Ja sam asmatičar, šećeraš. Ja ništa nisam čula. Sudim da je niste čuli, sad se glasao ona engleskinja, brate. Ma brate, ona non stop dolazi, juče je bila isto. Ma udavila me, brate, uvek me davi ovde, brate. Ne mogu da imam mir jedan dan. A što ti nju ne bi oženio? Ti ne znaš ni kako ona izgleda. Ja bih po njenom glasu rekla da je lepa. Druže, sluši ti sebe. Ma. Ja bi... Jer bi je ti oženio, tako. Ja bi. Prvo, ne znam kako izgleda osoba. Drugo, nikad u životu ne znam. Neko me bugi bambo. Sva muze je svemirat. Svemirat. Pa, samo... Moj red je da pitam tebe, ali čuješ sebe. Aman. Brate, kako mogu da znam da je to čovek zato što je nema u vodiju? Evo ti. A, ne trebam, imam ja strajker. Vata, svoj jedin. Problem je što mi ne znam, možemo da ti pomogam jer ne znam uopšte o čemu pričaš, kakvi glasovi. Mi ništa ne čujemo. Tebi snipe. Da, kakvu pušku imaš? Pa ništa još nisam našao, što? A da ti nešto upgrade-am. Baš je zaražljiv. I feel generous today. You feel moram papuča today. Daj, upgrade-am i ovu zlatnu. Eto viš. Šta? Šta? Ne vidiš koliko je koristio ljubiva i ti njoj šalim se. Ne vidim. Moši striker da ti ovaj upgrade-am. Aj meni upgrade. Daj mi striker, može, evo tebi onda ovo. Idi upgrade i oba. Biću ti žena dva dana. Evo vam čak časno žena. Šta vališ? Mafio, imam... Goko mi je omiljen. Mafija, big iz tebe. A gdje ima ono za upgrade? Šta je ovo, druži? Jedino na pump. Šta je to zbog Goko? Teodora, da čuvam ovo. Da, čuvaj, ni slučajno da si bacio. Ne. Basta. Meni. Rik, kad god nađe splash, Imke da znaš, gospodine okay, Ivane, pardon, on splasha u prazno. Znači kad god vidi splash, on će samo da splash. O bože. Ja imam dva splasha. Splash. Stop that small sense. Splash. Elvire, našao sam ljubičosti, ne treba da mi upgradeš. Upgradeat ću ti ga nazvat. Upgradeaj mi. Ne, evo pali, evo. Upgradeaj mi ga meni. Vada će da mi pizna onaj zadatak što sam počeo da radim. Kakav zadatak? A imao sam neki quest. Ili si radio nekoj drugarici zadatak? A imao sam neki quest da rešim, brate, ovdje. On radi questove u Fortniteu, gospodine Ivane. Aha, nisam razumio. Ne, on ti ja sreću, brate, u ljubavi. Džabe, se trudim, verim. Ne, verim mi ništa nije džabe. Vidjet će neko. I on je bio sam do svoje 40. godine i onda je našao ovu ženu i oženio se i dobio Ivan. Džebe kuka džebe flut. Kada sam nju? Sestro, ja treba se prijavim na brak na neviđeno, a? E, mogu bi! Ja mislim da to je to ugaš. Aleksandar...
Ja sam Aleksandar Zarić, poznat kao čokolada mafija. Samo dva puta će da sundaš za mene. Zamislite mene u brak na neviđeno vas. Ja bi mogla da zamislim. Pitaću te još dva puta. Ja bi bio neviđeni suprug. Imao bi 7 djece. Vodim društvo, imam familiju na Discordu i uživaš. Da. A ko bi ti bio kum u braku na neviđeno? Gde si, Borna, srce moje malo? U želanci je u braku, ko bi ti bio kum, brat? Ti bre, mafio, brat. Savići. Druže? Obzirom da se da sam upoznao jako dobro Ivana, on možda mi bude kum. Ama nemoj, poznaš ga 2 dana, a naše prijateljstvo 10 godina si upravo izdao. Ti cavulj, stani tu, stani. Nisam, jer mogu ja da ti budem kuma, druže? Može, kuma nije dugme. Dođi, kume! Čeva ve ti gume? Sad znam slučaj na brak na neviđeno, gde se zapravo mlado ženi nije svidela mlada jer je bila u silikonima, pa je on udao kumu. A tebi ne bi smetali silikoni, tako? Tebi smetali silikoni. Pa iskreno, ako je žena plavuša, ne bi. Ne bi ti smetali silikoni, ali bi ti smetalo da nije plava. Definitivno volim plavuša Ivane, zato što moj otac je oženjen plavušom. Aha, fino. Aj nek neko ide da gleda, molim vas, mene mrzi. Teodora, možda mi pomogne da rešim quest. Ne znam što mu se radi, ali našto sam splash. Čitaj mi. Zasitat će mene zona koliko ja vidim. Plava, žuta. Da. Imate tu zlatni, tu šošo. Otvorila, otvorila, ajde, ajde. Može neko da nađe neki auto da dođe do mene. Ja neću uspjeti da se zvukim. Kako će ovo otvarati, a? Densaš! Nije pam. Zato što sam ja na turniru ušao ovde i nisam znao kako se otvara. I tražio sam ključeve, znači. Ne! Ne! Evo je remrtav si. Bravo, evo je. Evo je bitka od Anonimusa, mafija, ajde da mu uništimo. Uništite mu vi, ja ću lako doći do vas. Evo je tačno ovdje od Anonimusa, on je u gejmu. A Dona me ulovila. Druže, Anonimus je u gejmu. Čekaj, nemoj da uništiš biljku, uzmi prvo zlatno. Čekaj, prvo mafija mora da uništi, on mrzi Anonimusa. Kada je mitik? Evo ga ovdje, Anonimus. Rival. Udri mu biljku. Da, bu. Hrsa. Hrsa. Ormoli. To, sad će Anonimus plaći. Kameka. Sad ćem da mi traži da mi se sveti, ja znam tako njega. Ne ga poznaješ odnakud? A takav je Anonimus. On ulazi u svaki game kad god mafija igra. O bože. Evo, jedan je upravo snajpao nekog. To je taj, au mafija, on je upravo dolazi po tebe. Au, brate, mora spremim pump, ne vedi. Tu sam, gdje sam ja, kod Beninska se fajkuje. Mihajl Jakopović, kada će, 1-1. A igramo 2-2, te ja. Kad nam vrbi za Srbi. Ajde, Mihajl, povedi neku za 2-2. A, će biti zabavno. Likovi na meni. O, ja ne znam ni gdje si ti je. Prati se rani marker. Ajmo, brat. A, brat, šta sam ja uradio mjesto da ga... Ja mislim da je to Anonimus. Catch snipe.
znamo gde si pošla, ti... Nekoliko likova na meni. Pogledat će makio. Aleksandre. Ajo, sad znao sam da si na rohne lik. Pa ne vezi. Anonimus. Lakše, da. Daj, nokan, nokan, skoro. Evo ga. A zašto je men ping ovolki od jedne mamu ti nabi? Malo sam meni strasti ping ako može. Uj ping. Pa zvrlo skida po jedan, ja mislim skida po deset, ako beže. Lik na leđima. NX je umrazo, ona je NX. Imao sam zvrat, nijesam živ. Au, drugi tako ga rešio, nešto malo. Ok, imam ping bio. Svaka čast. Godine i godine igranja. Dobro. Teodora, danas ti znala... Ima se zvati DMR, akoš. Da si rekao mafio? Nijem. Ti znala... Ne radi campfire, ne? Greni si. Mhm. Ako koliko je ono, jedan toko 9, evo tako? Sad tako nešto, da. Ne me da ih razam te. O, dobro, skin iskam. Jo, po dva skida, po dva skida. E, imaš ovdje auto te. Aj, pa ti nemaš ni vajti. No, imaš ti nemaš ni vajti auto, man. Da, što najjače ni ja nemam vajti auto. Ja ću dumati. Što najjače umneće te doma. Ovo ga. Daj da tu za kartu, nemoj da, ej! Ovo ja ti ne možeš ga uzet. A mrtva sam i ja. Pa umrećeš te. Pa zato što se bail do gore! Pa svakako ćeš umreti, znaš sve. Idi na nos tabo, možda ima gljiva, ej. Ko je? Od džabe, mrtva sam. Rip. To ti ti povet. Evo ti! Ja umrla si. Da nisi buildo uvijes, preživjeli bi. Da, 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 da. A da, a nis morala ići po njega. A šta da radim, da ga pustim da umre? A šta da radim, kad su nam anonimus im pogledali? Pa prvo sad ješ na kill. Evo ga anonimus, evo ga! Ubili ga. Ode. Baš mi je drago. Stavi... Ja sam izašao slučajno. Nije samo jasno kako ga ja nisam mogu ubijen, druž. A bi je... Bukvano moraš još da treniraš. Moraš da radiš 100 skleko na dan. Pa kad ovaj moj... To te bušnjaka, to je skleko. ...zate glavu ima, ne možeš ništa vidjeti. Trening od One Punch Man-a. Ajde da uobi maš. Ajde, nije problem. Kako, molim tako. Sam onda promenio skin i onako sam alergičan na Gokua postao, brate, mnogo ima veliku glavu ovaj Goku. Mik Popa piše, molim šta sam čuo za moj gift da si alergičan na njega. A brate, ubio me Anonymous. Kaže Mik Popa, toliko o tome, ja radim samo noćne... Da bi kupio V-bokse, a ti opa, tako. Opa, vato, radiš noćno, a? Boli tebe uvo, ti barem mafija, radiš mafija. Noćno. Mafija, ako budeš imao 10 kilova, imaš 1000 V-bokse, mene. 10 kilova, mafijo, si čuo? Šta? Ako imaš 10 kilova, daće ti 1000 V-bokse, Ivan. Pored Anonimusa da imaš toliko kilova, evo. O ne, možda nam ne upadne u sljedeći game. Red jap. Evo, brate moj, izdrži. Čirme. Dobrage. Sad ću staviti roga tog vanzemajca. Kako ona kija? A? Kako kijaš? Koji zanji me? Ne, baš slatko, baš slatko.
Mislim da sam ono... čula da cižu nekome poruku na Instagramu, mislim da gospodinu Ivanu. Ozbiljno. Kako je dobar skin, a? Kako ti znaš da imam Instagram? Pa, čula sam poruke s Insta. Izvini. Ako još igra, brate, glup sam, svi igraju sad, Instagram brate, neće se učitati, pa znaš možda nešto za taj problem? Granny? Uvidi meni baticu, ja i on, brate, on crni, a zlatni. A u, doktor... Ja sam Gide. Ovaj skin, nisam da drugo koji. Doktor Grudge, brate. Doktor Grudge. Ja da nemam Spider-Man skin. Yeah, you gotta get shifty. Evo, pade ja. Ovaj Spider-Man je stvarno kralj, brad. Mik popa, čuva se Granny. Gle. Tik tok. Mafio, jel imaš tik tok? Imam, ali slabo lazim od kako su počeli da mi samo prete, da me bombarduju petećim porukama, brate, ne da mi se iskreno zbog zdravlja da idem tamo, ne želim da narušavam svoje zdravlje i onako, razumeš? Ne, baš sam ušao, vidim, ima svačega na tih dana. Ušte je dobro, znači kako se zove? Nataša? Pratim jednu miniku, ali... Znaš ko je Nataša na TikTok? Kako dobro je bok. Ha? Dobro va, Nataša. Ninika je super, da ti smo se. Ja na večer gledao sam je live, sigurno, a dobio često na njih. Ja. Igrala neki meč sa nekim likom. Vidi ga Elliot. Neće da gura da tam bo. Neću ni ja, ajmo Sanctuary. Al kako ja uspjevam vas? Sama. Da ti upaviš jednog glidera kad izletim. Pa sve to. Bravi striker. A nije, SMG, čarbe. Ahimed. Najdješća fora. Šta je to? Mislim mi je zadatak kako trebam koleće bar single match. Treba gol da dobiješ u jednu match. Kako mi poznam, kako su tvoj glas? Imam osjećaj da te poznajem od nekog. A bio sam kod Lame Gaming na Discordu, tamo smo sigurno družili. Ne znam. Znaš i Crkija, sigurno Crkija, onaj stari, da se onaj sučari, da je staje tipa za mi. Nisam siguran, nema nešto me sad sveća. Gde si Gentox? Ne poštuje. Ne znam, da se uvijem, znam imam svoje
Čujem da nekome zvoni nešto. Ko mene ne, meni bi se čuo telefon. Jasno, jasno. Ko će pick SMG? Dobro. Uuu, ja volim snajper, iskreno. Dobro si ti mene obavestio, stižu mi obaveštenja, brate, neko mi pušta palac. Zvaje sedam, a treba skupim sto, basta. Jesi ti live-a nekad na TikToku? A ja sam jednom dok nisam počeo da dobijem petnje. Aha. A to su uglavnom likovi iz Nisa. Imam osjećaj da te poznajem od tamo, zato što... Ivana moja, ovaj, me gledala TikToke na vreme. Nemam pojma, ja se uglavnom sam se tad družio s jednom tokom. Čekaj, mislim da znam, ali znaš možda ko je Nataša? Poznao sam je. Ime mi je poznao, ali... Dugo nisam bio na TikToku. Zbog petnika bi mi bio, a i pao sam u nesreću je na petnika. Tek kako pa znači? Jesi ti možda imao neki drugi nickname? Da nije čokoladna mafija. Samo da otvorim ovaj glasnik, pošto te ne čujemo da ovog... Kažem, jesi imao neki nickname drugi, a da nije čokoladna mafija? On je bio na TikToku zavodnik. Tako sam i ostao. Ozbiljno. Ali naravno ne zavodim ja nikog tamo. Ne brini. Poznato mi je to nešto. Poznato mi je to nešto ja. Sjetit ću se ja pa lako. Verovatno sam bio u pozivu na live-u sa jednom Natalijom, jel' tako? Da. Natalija Mitrović, c. Po tome te svi znaju. Po tome me najviše ljudi. Jo, znam te, znam te, znam te, znam te, znam te, znam te. Po tome ljudi stvarno pamte najviše, zato što eto. Čuo sam nešto. Šta si čuo? Pa čuo sam za jednog zavadnika da je vadio budalo. Na Vukom je li kušra znaš šta ono, Orbe i Fent, tako te fore, da. Ako ste to videlo na Orbe i Fent, pa ja sam ga nadrljao, brati, ono... Pa ona je možda izrađio od tebe. Bolje da familija... Čuo sam nešto, tako. Bolje da familija moja ne vidi, brati, to na YouTube-u, brati. To će biti što? Bomba. Čekaj, a ko je, ko je ta devojka na defensu? Je li Nataša? Natalija Mitrović. Da, ma vukla ga Nataša. Sad ću da ga pronađem, ja umem to da uđem. Petila mi, navodno je petila mi jedan lik kao on, onaj neki crnac. Pazite, troje ljudi idu na nas. Misliš troje ljudi idu na tebe? Pa, otkrije se da... Pošto smo svi razdvojeni. A daj, ma daj druže, ovo nije fora, brat. Wow, baš su dobri ovi igrači. Teodoro, spašavaj. Zabežimo. Spašavaj ako pobežem. Upravo idu ka nama, pazite, troje mi. Pa znam da spajamo ceo život. Ne znam, ali trećka na nas, ako to više mogao sad. Pa mafija, da si ti tu? Ja sam pobegao kod Elvira. Mafija je kod mene. Okej. Pomo hier imam spreje, parvi. Nemoj da me sprejaš. Ende minis. Ja te poprskam. Dođi poprski. Ovo, brat. Samo je stvajte. Gde su oni? Jel vjerojatiš da će danas?
Hoćemo sad, dobro, da idemo. Ja sam krenula, mafija. Zona. Ovi ćeš ti boke. Dobio te popreskam. Pazi, tu su ti ljudi, ima ih najviše troje, bre. Sad su bili roštiljali to po meni. To mačko. Popreskam još, to. Hvala Bogu da su izbacili kao na sami savar. Pa s... Drago mi da su izbacili. Ima još, a ga nikad ne koristi. Ti ću li se, Jones? Evo ga, ljudi, gledaj ovdje koliko ljudi, bre! Ljudi, gledaj ovdje koliko ljudi, sam jedan. Aj već. Vođek. Mafija, pazi, ovi nisu normalni. A vidim i jasno. Elvira, sam si tu! Mnogo ljudi ovdje. Dolazim. Elvira, stila sam tu pomoć. Gledam. Treba mi help. Pekan. Bravo. 56 bijelo. Ti ću moje drugare da vidiš, a ovo ti je. Veliki pozdrav za to drugare. Ovo je drugare. O bože, ko mi puzi hrvom? Dead? Oj, novi team, bok, ne naravno. Ima li negdje neki drevo s životami? Krekan ovdje neki. Ma jebali ti! Lagano. Iza iz tebe! Evo ti je zidovi ovi. Pomagao si sada, pizdo. Ne znam kako ćeš u zonu samo. Imam sprej. Sprej si. Hvala sam. Ne! Ok. Dead. Dobro. Probao sam da ih poborim. Idite vi u zonu, ljudi. Evo rift, neko da uzme. Može, ima neko minije. Ne, imam se uspraš. Ah.
pađi, leđa, leđa, leđa. Mogu da nas riftam ako hoće. Ne još. Ajde ubijem ovo. Pazi. Ujebote. A ovo šta ti ura bi trebali da da. Pazi, tu nam je lik. Tačno na nama, na nama. Možeš sami još podzime stao te beži. Gde si Filipe? Ti go žavat mafijom. Jako low. Au? Baš low, baš low, baš low. Jako low, jako low. Mrtav. Bravo. Ubio sam Anonymousa. To je to. Ubio sam igricu. Da li ovaj Skybase? Ja sam bio srušio njega u kojoj vodi. Treba da me ubiješ, Lux. Ide se kući iz provoda. Evo ref. 25 dva puta, dođite na mene, imam mnogo likova ovdje. Stižem, stižem. Rekan, Vajc. Jako lepo. Prstaj, prst Sky. Rekan. Dobro, bot mrtvi. Ja gledam, ne kreće se. Da znači, ja nemam nekih šildova. Ributa lika. Šefica, Balkan, još... Nije ributa. Krekam, aj dead, uništio sam tog lika koji je to da. Fešte, kako si se proveo? Mrtva. Ja to je, to je. Mrtav. Weš. Ode likuj. Mislim mene. Možete mene? Nekom sam dao 35, pogodio sam ga kamen. Elvire. Neslušao, najdje se, speži, speži. Opa, vasno. A pojeti, a pojeti. Ma znam da si veselje. Kasekić, Martina? A Nataša? Tu gore mi, 20 bajt. 40 bajt. Tamo je otiš. Uuu, 2 puta 43 dobio gore. Šta je ovdje bilo pokušao? Poletao je. A, odletao je. Eno ga, eno ga! 20. Na krovu kuće! Evo mene da ti pomogne. Malo pa sam popio sam, aha. Kada si trezan? Mafija živ! Se živa onako kod nekim sobom. Teka, nogometaš. Jomo, 4 puta, 4 puta po 34.
Ili više puta, nisam stigao da izbrojim. Mnogo puta sam izbrojio. Wow. Ovaj lik se full metal boxo. Može neko da me digne? Siđi dolje, ali je to. Hvala, ko je ovo imki? U policiji ne bi bio trezan. Trezan, ali za sebe ne znam, a? Evo te, nema healova. Ja sam sveđu da mu dođem. Ne, kome rifto? Rifto se lik. Ja sam se rifto. Ne treba neko da me popu. Jebo ti, ala sad srce kad me nije ostalo. Srce mi srce nije ostalo na mjestu, nikad ne. Vrta? Paš vada, leđa. Ti kako mene presjekao sad kad je on meni skočio iz te sobe. Rušte ih dolje. Ne mogu gledaj me. Metalni zidovi. Gdje su oni? Jedan je na meni. 2x31. Kivaj se. Koliko ima ovoliko? Šta je ovo? A tri tima. Iza! Imam zidove, drži. Bravo. Pusti da se samo sprejam prvo. Ne. Hoće da nam uđu. Ajde, sprej. Dobro. Ostane tamo ako hoćeš. Full box sam. Nije full box. Hvala. Hoppa. Ne! Ujebem ti majku, pičku da ti jebem. Jesu svi na meni, a? Pa ja ti bazooka. Dao sam 80 white, jako low. Sam pucaj. White sam ga hito, jako ne. Pa grab, koliko ti ima? Samo ga zadržavam. Troje. Tri tima, jedan duo i ti. Taj lik je low što je iznad tebe. Pazi. A daj druži, to je kamer, znači tako... Mrtva zona. Dokajte. Kako treći mjesto? Četiri helta ima kad je mene ubio. A šta rade ovdje? Igramo brate na tabote, šta igraju ovdje? Evo ko, vino. Evo ko je vino. Četiri helta ima kad sam ga pucao.
Ma daj, ovo nije skoro, tako me lik ubio. No, bara me ubila, da se dan. Ajde, reci da si otiš u lobby, Imke, ja? Da, hoćeš. Morate me posjetiti, ja ne igram pa boje. Redi, redi. Ma, kako umara. Ja ću još jedan game. Baš napravo malo pauzu, pa sad rada. Umori se. Andre, ušao sam na OnlyFans. A brate, ali znaš te hora što... A ko je ovaj crnac? Što je ona zadala jedan uslov, da svake slike njene, svako gledanje njenog live-a se plaća, druže. A ja mogu da uđem bez da platim. Što kaže? Ne. To je sve što vidiš, tu imam, to je to. Ko je ovaj crnac? Samo ja to ne jedem. Ne slabo jedem te čokolane slačice, od kako sam imao trovanje sa onim bombonicama toga. Ma slabo ne uzmi, samo mislim da je prošao datum. Pa evo tako gledam, ova jedna zaradi mjesec. Bojena ti položila zašto ti ti prilivi. Milion dolara, znaš ti šta je to? Elire. Aj tebe nosam. Sestra mi položila zakletvu, brate moj. Zašta? Ko kože? Pa bila u vojsci na vojnom roku, od služenja vojnog roka. I koliko traje roka? Pa danas ili juče je bila zakona i otišla kući. E sad ja ne znam kako je to kod vas, kada je toliko vojci, ono. Da li ima pravo kada položi zakon odmah da ide kući ili nakon posle par dana? Nisam siguran baš, nisam. Nisam ovaj potpisao. Sam jelala. Mene su moji spriječili zbog mog zdravlja da ne idemo. Ja sam išao na ono što je morala, što je bilo. Što znaš da smo bili naterani, ali nove dobrovoljno nisam prijavljivo. Moja otac mene spriječio da ne idem zbog mog zdravlja. Ja smatram da neću moći da živim bez dece. A da ni oni neće moći bez mene. Ko će kuću da financira? Ja sam računao ako završim vojsku imat ću posao dobar, imat ću platu dobru da izdržavam porodicu ako budem imao. Eto, fin. Ako budeš imao platu ili porodicu? Porodicu ako budem imao. Platu bi imao sigurno ako bi završio vojsku, ali obzirom na moje zdravlje ja ne mogu da idem u vojsku. Pa dobro, da. To je razumljivo. I meni je to žao, brate. Ja me. Ćao te, ja. Ovo to baće na mene. Ali volim da se družim sa ljudima koji su privoljni. Nisi mi otvorio na pitanje. Ko je? Desi, ja ne. Ko je crnac on defense? A zapravo, sad se neko spredao da vas ima sa mnom. Ja bar to sve postavljam. Predali ste se na konto onoga što su vidjeli kod te nastavljena... Stavi da učiš, Jasmine. Čekaj da objasnim to, zar se kiti. Izvini, Batu, mua. Zapravo, ljudi su se povedali tog sunca s Orly Fence-a i onda su spredali mene, kao da su oni on.
Razumeš da bi ja povjerovao, a ne shvataju da pa ne, ja neću tako povjerovao. Pa ne, ja te pitam, znaš ko je taj crnac što je bio prema tebe, ima li crnac? Nemam petku. Istinu, ne znam. Mislim, brat, ako me razumeš, svako ima svoj život, pa i ja svoj. Da, da, jasno. Samo što je to kao što sam uspio da uvidim da tvoj život baš nije samo tvoj. Pa nije, nažalost, zato što moji upravljaju mojim životom, razumeš? Ne, ne mislim na to. Ej, ne vidiš da smo full, četvara nas je. Konkretno na što misliš da se? Pa na snimke. Ti snimci bi trebali da budu privatni, tek tako najde na njih. Pa ne mi je to povredilo, razumeš? Ja sam razmišljao da je to normalna devojka kao svaka druga, razumeš? Kojom bi mogao da se normalno komunicira, ali... Izgleda da nije bilo tako, ali su te zajebali. Ali dobro, za sve postoji prvi put. Naučiš i svoje greške ako nisi uspio istigli. To je istina. Aj, realno, šta ti fali? Izvadi u budalo i pošto pozao. Imaš pa i Striker. Striker. Strašim te Striker. Koji? No, imam zeleni. A samo da ne vidi Lana Gaming. Imaš tu plavi. Pukao. Neće, to taj video privatno. Ja sam uspio da nađem u njega. Aaa, nemam municiju, ja napadam. A gdje si ti? Ja vidim. Pa ona se žrtvuje. Da. Ona je. Da, da, pa može da kupim sve ove zlatnike ili? Osim... Koga ti fajtaš te? A koga ti, kura? Ovo je Elvir. Elvire, ne razumim tvoju logiku igranja sklada. Spasio sam. Šta si me spasio? Udaraš me autom, a lik je nokan ispred mene. Rekla sam ti da mi ne radiš to. Ne volim da me neko udara autom. Spasio sam te, mišu mali. Ivan se zove. Spasio sam te, mišu. Moj Elvir, brate, spasio me, a nokan lik. Ne, on mora po svaku cenu da uzme loot! Nisam ne uzem ništa. Druže, kad si me udario autom, otišao si do lika koji utravi. Nisam ja veverica, ne razumijem, našto ti ja ličim? Veverica? A nisam ga ubio. Jel' smo možda veverica, možda si miš. Elvire, Matijo, šta je smešno? Pa to veverica i te forano. Da, baš su smješni. Super mafio, znači tako izdao sam. Poreko, mora. Kako mogu ti izdam? Baš tako. Baš tako. Baš tako. Mislim da nisam ovdje izda. Brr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 
Fast and Furious. Lepa je ona, Taša, nije loša uopšte. Ono štiri, ali ih po meni vratite, ja ne možem ubiti. Postavim jedno iskreno pitanje. Ajde. Jesi zaljubio Natašu? Pa da. A šta mi vredi, vrate, da se ja zaljubim u pola žena, evo, Teodora je me zna, jako dobro, jako dugo me zna, Teodora i Aleksandar što vi. A, pio. A, koliko god da se ja zaljubim u nešto, upa, da, ne vredi to. Ne vredi, ne vredi mi. A, zato što... Upadaj, mafio. Kad čuju da imam neki problem sa zdravljom, beže ko nik... Mafio, upadaj.
Mafija, ajde uđeš malo u bus, a? Pa oću na gore, znači. Pa pa dur do ona tene. Ajde, možda. Ja sam šofer. Ja sam šofer, kola jaka. Te upadaj. Ma idi, pokušta. Moramo sići sad s bus. Mi skroz ovdje. Ja sad je ovdje. Šta glumi ovaj lijek? Daj ma. Ja sam u zoni. Ali... Ma gledam nešto. Ima kakav benzin. Mrtav. Uje. Uje. Ubio sam tog što uništio s tim. Ubio sam to. U, pa morate trstati. Pa da morate ono. Traži. A šta? Šta da da to su? Uđe ne bi uđe. Lele. Lele, što dora? 180 samo da. Dole je kod mene. Nema šanse, ovi su... E, ti su me ubili. Ma šanse, brate, ma zna se. 29 kill. Da je sva četvorica jebote. Pogledaj koliko health imaju, samo jedan je full. Ajde. Ondje mogla bi da primim Aneja. Moram odmah na me snagu. Da li sam vešio? Ti sve vreme na live ili? Ko ide, Elvir? Da, da. Slipam se sutra. Ajde. Spend bar. Bye bye Ervil. Ovako noć će uvire. Šteka mu. Neću. Šteka ti.
Ajde, vidimo se. Ajde, živim štet. Ćao, Elvire. Spend bars. Potroši gold. Morat ću. Imam 1469. To ti je misija, nisam rekao da treba da trošiš gold. Mafija, hoćemo da igramo armiju. Kako hoćete, meni je sve jedno. Šta je armija? Arenu. Evo, hoćeš armiju, mačari? A kako hoćete, meni je sve jedno. Ajde, stavi armiju. Malo armiju, ajde. Ne uvalite crvenu boju. Ja ću biti crvena. Nataša nosila crvenu majicu na tom live-u. A ona streamerka isto. Pa da, ali ne na YouTube-u. Gdje? A ukuća je ta. Trova, znam. Mitrović na Twitteru. Šta? Trova. Ukuća je... Mačuri, ako hoćeš da gledaš njene klipove za free, ukucaš na Twitteru Natalija Mitrović. Čekaj. Je ona trova ili... TikTok.com, šta si rekla na kucu? A Twitter, zašto sam da rekla tata? Nisam rekla tata, rekla sam Twitter. Izvinjavam se. A opet teško. Natalija. A vidi moju bekicu. Kako si rekla, Natalija? Pitaj mafiju. Hello. Pitaj mafiju. Kako ti se zove? Nesuđena ljubav. Mitrovica co Natalija. Natalija Mitrović Tajči. Grč. 100 followera. Nije to. A vidjet ću se Plavuša pravi na TikToku često live-ove. Zvoni ti telefon, Imke. Ozbiljno, kako ja to ne čujem, Bože. Divizija 3. Ko si ti divizija, Teodora? Ja sam 1. Ja sam 2. Znaš da moja mama šije te stvari? Stvarno? Da. Te, do, de pas leži. Šalj mi neke modele. Pa ajde. Ha, Natalie. O Bože. Ensar, pozdrav. Tri. Vidi se da je Srpkinja. Je isključen. Gdje svećemo to, Dora? Znaš? Hm? Meni piše da tada taj account ne postoji. Ne redi. Jao, šefe. A ne redi. Na početku odmah me reši. Pa, sjajno. Šta je s mojim mikrofonom? Gdje si, mafija, si živ? Umro je. Ja sam, malo sam mrtav, brate. On je više živa, ne malo je mrtav. Pazi na nama su, pušaju nas. Šta to rešili me? 150. Šta? On je Midas, ti imam 2 health. Midas, gdje smo? Možda da treba. Bravo, leđa. Ne mogu da buildam! Ano. Mačuri lobi. Evo. Sva sreća, pa mi radi internet, to točno. E,
Ovo sam zabrao da ti kažem. Nema. Teodora? O, ima, našao sam. Teodora? Teksić? Tu sam, pričaj ti. Ovako, zabravio sam da ti kažem da skineš avanturističku igricu preko Epic Game-a koja je izašla 15. A u pitanju je kao lisica. Igrica je avanturističke prirode i jako je zanimljiva. Malo pecastevna, ali u suštini je odlična. Da, a Imke, što si sučio, to ti analiziraš, a stavi red i sram tebi. Analiziram, analiziram. Jeste, to je ta osoba. U, evo ga, mafija. Ovdje je večeras trebalo da bude nevreme, ali ne znam što ga ne ima. Danas subota, tako? Ja mislim da jeste, ne znam. Subota na nedelju, tako nešto. Si kad bio u Kragujevcu, Ivane? Ne, ne, ne mogu ti to reći, zato što nisam siguran. E, ajde igraj igru batalicom, molim da, ajde, koji cringe, evo te kut ti posla. Jesi čuo? Kakav cringe? Igram, tu sam. Mafija, pogledaj Instagram. Kakav cringe? Čemu ti... Mafija, pogledaj Instagram. Kakav cringe? Gdje padamo? Idi na pumpu. Na pumpu, a? Beli heroj skoro volka, ne znam ja gdje je sad. Daš se tripet? Okay.
Teleportujem se. Sigue aquí esta mafia. Diablo. Se trae un estiato ahí. Gdje si Luka? Tu sam, tu sam. Neka sve nokova anonimo su to mi drago. Ti se vratio na fort ili uopšte? Gdje si Brko? Brko, Brko, šišaj Brk, tiče. Okej. Stavim. Volim ja da stavim. Just in case. Brkovi se vrijo. Hada. Pa ne šišaju se. Šta je to ne Brka što ja mislim da je FK sa tim? Jeste Brka. Pozdravi ga je. A čujete on sad? Da mu uradi ovaj. Evo. Evo bi sad remisa. Tu nemam god. Znači, vratio si se skroz da igraš, super, kako ti ide? Trio na meni, aj pravili sam. Da. Više nije. Imaš metz, polako.
Bob. I šta sad? Ovo su do štetke, da. Bravo! O, brat, svaka ti čast. 8 kila. Full triumph. Jedan ubijen, da te nokovan i onaj Anonymous. Trovao. Zvonik de Faron Hilofa. Luka, nisi bio od početka fajta, tu je sad nemoj da seriš. Kako sam nokovao onog Anonymousa, da te... Dođi u lobby Anonymousom. Jedan kilo, jedan komak 10. Oh, sad this is nice. Da vidimo. Gdje mi to? A, to. 23 i 4. Nik Teodoro seksi. Ko će da dočeka nedelju 18. vrat? Mafija, šta je 14. februara? Osmi mart. Ne on pojma, druž. Osmi mart. Mafija, šta je 14. februara? Ne znam, već. Osmi mart. Pitaću Imkita, gospodine Ivane, šta je 14. februara, da li znate? Osmi mart. Bravo, kako on zna? Za 8 mart nije 8 marta nego. Ja se izvinjavam Čokoladnoj mafiji, ali upravo ste dali pogrešan odgovor. Tačan odgovor je dao Imke, on 60 herca. Imke on 60 herca koji igra kao da ima 20. Baš sam oče. Okej, okay, idemo sljedeće pitanje. Pozdrav ljudi! Sa nama večera se nalazi ovdje prisutni Čokoladna mafija! Molim vas, Čokoladna mafija, recite nam vaše tri omiljene stvari koje volite na sebi. Prva stvar je... Pa šta? Pričaj čoveče. Jako čudno pitanje je... Koje tri stvari voliš na sebi? Druže, šta voliš na sebi? Ne znam istino, brate, ono... Ja volim sve posto, zato što su mnogo brzi. Nikad nisam tako pitanje. Druže, ne voliš ništa na sebi, to što da mi kažeš? Pa kako mogu da volim sad? 41! 41! Face weight. Face weight, šefice. Face way, mrtvi me ubio. Ne znam ko ti face je to. Face way me ubio. Ko ti je to? Face mongrel. Mačuri, aj ti kad umreš odmah idu u lobby, važi. Ja važi, batice. Ne brini, neće dugo da čekaš. Samo 45 minuta.
Ajmo. O, sad si bio najbrži. Okej, okay, nastavljamo kviz. Čokoladna mafija, šta najviše volite na sebi? Nemoj, najviše mrzim kvizove, brate. Okej, okay, sljedeće pitanje. Koliko je 2 plus 2? To je 1000 voboksa. U redu, sljedeće pitanje. 7 minus 5. Konačan rezultat je? Voboksa. Mafio, ne može zajebaš koliko je 7 minus 5. Još 1000 voboksa. Za svako pitanje po 1000 voboksa. Moli se čokoladna mafija da pritisne redi. Hvala. Vreme ističe. Mogu si malo samo jeftinije, bar 100 imam sad po pitanju, a ne 1000. Ja ću zamislim to bankrotirati. Da po svako pitanje dobiješ po 1000 voboksa, druže. Pa ti ne bi ni dobio jer ne daješ odgovor. Zamisli se na svako pitanje, ne znaš odgovor. Mačuri, sljedeće pitanje glasi za gospodina Imketa. Moj čaroban osmeh, a pogled i zagrljaj, to su moje vreline, bate. Koje pogled i zagrljaj. Čaroban osmeh, okej. Čaroban osmeh. Ali pogled i vrline... To ne spada. Ajde, probaj nešto drugo. Nema, to je to. Ok. Gospodine Ivane, next question is... Tri omiljene stvari koje volite na sebi. Prste. To je broj jedan. Dobro. Šaka cela, ali uglavnom prsti. Dobro. Šta drugo može biti? Ajde, nek bude glas. I treća stvar. Harizma. U redu, prošli ste prvi krug pitanja. Vreme je za naredni krug. Čokoladna mafijo, prva stvar koju uradite ujutru kada otvorite oči je... Ja želim da dam odgovor na to pitanje. Zato što je to pitanje jako čudnovato. Zbog čega ne želite da date odgovor na to pitanje? Zato što je to ipak moja privatnost. Ja sam mislila da vi ustanete iz kreveta, ali u redu. Isto pitanje glasi i za gospodina Ivana. Proverim da li mi se napunio telefon. U redu. Sljedeća runda bit će nastavljena kada odemo u lobi. Ostanite uz nas. Hvala. Jelenda moja. E, ali stvarno ostanite uz nas, ne domre borba. Liklando, tačno na vas. Miću u travici onoj. Gde? Mafio. Mafio je mrtav. Gde? Bio sam jednog čuša. Rekan, fajt. Kog ti pucaš, Eldora? Tvoje stanje. Evo, sad specijamo pravu stvar, već sad ovo. Da vidimo tu harizmu, gameplay. Just do not stay in the box, please. 5, 3, ja sam više 5 sekundi, ja će biti. U redu, vreme je za treću grupu pitanja, da li ste spremni? Mafijaš u lobby. Nisam baš raspoložen za pitanje. Ja jesam spreman. Da li se sećate vašeg prvog poljupca? Da. Kakav je bio? Opišite nam. Sladak. To a je vaš? Slan. Čokoladna mafija. Mafija ga nije nimao. Iskreno bilo. Šta, nemaš ga? Mislim, nikad nisam poljubac. Imao poljubac nijednom. Nemoj da zajebavaš. A baba na slavi. Zabavu, nemam potrebu da zajebam druž. Nisi nikad imao poljubac. Ne. Ni poljubac, ni te vojku. A, no, laki. Dobro, ali družio si se sa prodavačicama. Pa, daleko, daleko je to dobro. Ali pretpostavljam da si imao poljubac da se družio sa prodavačicama ljubavi na kontom. To je ko da se nisam družio, iskreno. To je bilo pre koliko? Pre 20 godina? Prest. A u osnovnoj školi? Neka curica. Ma nema šanse, druže.
I da sam pokušao da imam u školi devojku, brate, to moje babe nije moglo da se desi. Zato što moja baba mi sjebala svaku vezu koju sam pokušao da imam da. Kako ti sjebala? Zašto si rekao babi? A nisam rekao, nego razumeš. Obzirom na moje zdravlje. A zbog mog zdravlja morala da me vode u školu. Znači nisam mogao sam da idem u školu za to. Nisi mogao ili nisi htio? Vidim je bio slabiji u to vrijeme. Sad ne mogu da idem sam u grad. Ja trebam da idem sam u grad, ja ne idem sam u grad. U redu, vreme za sljedeće pitanja. Čokolada mafio. Da li ste ikada bili zaljubljeni u životu? Kuc kuc? Možda ja sam ali uzao. Russian has joined the chat. Sve što biješe virtualno, biješe ne... Crveni, ovaj sam crven. Moja prva najveća ljubav, Kraljeva. Ko može od vas gledaj neka dođe? Uči, čekaj. Bravo. Dobro, tako jedno. Uvijek koji sam bok, kako sam uzu zim. Ej, tu je! Pazi. 50. Da se to opet. Mogu se bojati. Ne mogu da verujem. Dođi se kod mene. Lako te. Lako, gledam se drugi lik. Što? Koliko niko ovako ne gleda? To mi je 150 kroz zid. Ljudi su neki nub. U mene browser uništi. Čokolad ne gledi. Dobro. Ništa izgledat će, mi više da igramo kviz nego Fortnite. Zato sam ga ispremila. Napravim bunker, pozovem sestru Teodoru da dođe da mi se pridruži. Nje nigde nema druži. Šta napraviš? Bunker sam napravio, znam što ti bunker druži. Gde to u vojsci kad si bio? Aj, mala. Idi u pit! Kako sam vrisnula, sama sebe uplaši! Znaš kad sam nas uspio sam sebe da plašim? Pa ja deli rejbu još samo. Uđi dublje te ja. Mislim u buš. Aha. Buš prlja misli, užas. Ima. Tu je. Bravo. Ok, vreme za četvrtu rundu pitanja. Čokoladna mafija. Evo ti je Luka pitanja. Čokoladna mafija, sada prelazimo na izuzetno lakša pitanja. Ovo će te koštati još 13.000 V-boksa. Druže, imam 200 V-boksa, plata mi nije legla, ali u redu. Sljedeće pitanje glasi... Ko te je najviše razočarao u životu i zašto? Najviše. Tako je. Osoba koju ne želim da pominjem i koju ne bi trebao da spominjem na tom live-u, me je razočarala.
Ko te razočarao? Neću da pominjem. Zato što se loše obhodi prema svoje supruzi, a on zna ko je. Samo ću reći, a kako se zove ono beše mesto. U redu, prelazimo na sljedeće pitanje. Sve isto bugano. Važi i za tebe, odnosno za vas, gospodine Ivane. Ko me najviše razočarao u životu? Luka Radić. Dobro, sljedeće pitanje glasi, čokoladna mafija, šta je teže, kilo jagoda ili kilo brašna? Kilo brašna. U redu, isto pitanje i za vas, gospodine Ivane. Ja ću onda reći kilo jagoda. Dobro, sljedeće pitanje za čokoladno glasi, šta misliš o bazdeljevom kreatosu? I šta to znači kad je neko bazdeljav? Pardon. Čovjek nije bazdeljav, to je kao prvo. Kao drugo, čovjek nije ni svestan s kakvom osobom je postao kum i jednostavno treća stvar, nije svestan u kakvu igru se opustio. U redu. Da je ujedno saučesnika krivičnog dela koje je kažnjivo u našoj Srbiji. Mafio, ti kad pretiš nekom, kažeš da dođi u Fortnite, vanu Ivana. Saučesnik čega? Saučesnik... U krivičnom delu? Trgovine ljudskom dušom, da kažem. Trgovine ljudima, aha. Bravo. Bravo, viš kako to je onaj lef. Da. U redu, sljedeće pitanje glasi za čokoladnog mafiju. Koliko je 3 minus 1? Minus 1. Pa kažem ti 3. 3 minus 1. Oduzmeš 1, opet ostaje 3. U redu. Nemoj da me gulicaš, Alex. Alex me gulicaš. Nije veze. Ajde ovdje. Kako sam znao, ne znaš kako imam dobra intuicija. Ne, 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 ne. Ja mislim ti živ. Ne, meni se igraš, vidim. Da, evo sam ja realno. Idi u lobby, mafija. Ja bacam čovjeku... Ok, sljedeće pitanje glasi za gospodina Ivana. Koliko je 1 puta 0? 39. Odlično, prelazimo na sljedeće pitanje. Za čokoladnog mafiju. Ovo pitanje će biti malo, gospodine čokoladni, za nijansu teže. A pitanje glasi. Šta je nijansa? Zašto ne volite Boru i mišljenje o njemu? Kog Boru? Drljaču. Boru sa trova. Boru sa trova? Zato što je Cava prevario me za Vobokse. Vobokse. U redu. Gospodine Ivane, šta imate da kažete o vašoj emotivnoj vezi sa Lukom Radićem? Molim vas. Da odgovorite na pitanje. Iskoristili smo ženu da nam rodi dete. Hvala. Sljedeći krug pitanja. Da li želite malo, da bude lakši malo, ili teži? Malo on, malo ja. I došla nam Ivana na svet. Gospodo, da li želite da sljedeći krug pitanja bude malo teži? Ali provokativan. Provokativan? U redu. Čokoladna mafija. Da li više volite plavuše ili crnke? A gdje da budu crne, a gdje da budu plave? Gospodine Ivane, molim vas, bez upadica, hvala.
Iskreno, niti levo, niti desno. Samo hopak super. Ako budem treba da dodam, reći ću volim više Romkinje. Okej. U redu, isto pitanje glasi za vas, gospodine Ivane. Crnkinje ili plavuše? Ne crnkinje, crnkinje ili plave. Šta si izabrao? Mislim, crna kosa. Ja. Plavuše su lepše uglavnom, ali sa crnom kosom su u većini slučaja pametnije. Mislim, prirodno crna kosa. Molim vas, bez predrasuda, samo čisto iskreni odgovori dolaze u obzir. Fizički im je privlačnija plavuša. U redu. Sljedeći krug pitanja nastavljamo. Da budemo bili u lobiju. Poštovani gledaoci, ostanite uz nas. Do reklame 30 sekundi. Dok ne dođemo do lobija. Dok ne umremo. Jo. Aha. Ne obrve, jo. Obeleži da idemo. Ne može da obeleži. Evo tu. Ali to da mogu za 3, 2, 1 obeležavam. Ovdje, mafio. Nemoj bedati. Što? Aha. Mafio, lenda si ovdje da i mi, aj, prostavimo. Baj, baci mene. Rekan lik. Šta? Kroz šild me ubio. Da, pušaj nas. Dobro. Imaš ih, mafio. Bravo. Bravo. What the fuck? A daj, 20 sekundi. Wow, pa dok mafija izađe u lobby, to je još 90. Sljedeće pitanje glasi. Koje zašto pitanje? Mrzite Kratosa? Prvo neka odgovori čokoladna mafija. Kratos 90. A, zato što... Ja sam sve rekao i opet ću da ponovim. Zato što učestvuješ u krivičnom delu. Trgovanje ljudskom dušom i na te... Mafio, nemoj to da pričaš, ajde. Toliko to ne. Jebote. Sljedeći da, isto pitanje za vas, gospodine Ivane. Ja ne mrzim Kratosa. Dobro. Ja ne mrzim nikog. Koju vrstu pitanja želite za narednu kategoriju? Kratos je mačuri. E šta da ti kažem? Koju vrstu kako pitanja vrstu želite? Teška, laka, intimna? U redu. Gospodine mafija, pitanje glasi... Ilka Pepa. Pitanje glasi... Šta najviše volite da radite u slobodno vreme? Molim? Stavite red, šta vam je? Ma daj bre, Jasmine, što se preši. He? Neću što da potežem to. Jeli, šta naradite u slobodno vreme? Mafija, šta radiš? Pa brate... Mislim, šta radiš 24 časa? Ono? Preko dana odspavam. Stvarno? Odspavam bukvalno buraz polovinu dana, znači ustanem, umijem se, perem zube, sedam za kompjuter i kuliram. Počeo si da pereš zube? Da. Jeste se pojavili crvi? A jebali vas crvi više, bre. Rekla sam, ako ne budeš prao zube, doći će crvi. Ti crvi, uđu u zube, zatim... Doći će... U... Šta? Da ne kažem šta doći će. Ne znam ja šta bi ti volio da ti dođe. Zatim, ti crvi ulaze u tvoj krvotok, sljedeća stvar koju napadaju je tvoj mozak, a zatim tvoje srce. Tako da ako želiš dugo da živiš, peri zube. Hvala. Perem zube, jedem zubene, snimam story, doći kod mene. U redu, mafio. Da li je se kaže da je mleko bijelo ili belo? Neću dati odgovor na to pitanje, zaista ne želim. Misliš mleko? Mleko, da. U redu. Žumance? Mafio, a koja boja je žumance? Bijelo ili belo? Ni na taj odgovor neću dati pitanje, mislim. U redu, u minusu ste sa 500 V-boxa.
Ni na taj odgovor neću dati pitanje. Koliko? 500 V-boxa. Ni na taj odgovor neću dati pitanje. Sljedeće pitanje glasi... Čokoladna mafija. Koliko puta nedeljno čovjek treba da se kupa? Pa ne znam. Nisam farmaceut. Bože moj. Ni na taj odgovor neću dati pitanja, tačno. Gledam. Ne mogu! Nemoj ga golit, nemoj ga golit sa si, Alex. Ajde, smiri se. Ovo smo se zednuli. Ne, pa ne. Sam nemo zglupavi majmu ne jedan. Hladno ti dalje jedan... Nick Chase. Izvinjam se Ivane, brzala i Anonymous me ne zvije da bacite na drugirani kahtu. Šta ti dira? Anonymous, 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 ko Anonymous ne treba se zove Anonymous, nego na drugirani kahtu. Ubio? Evo pa. Ubio je on mene, brate. Da, to pitanje bilo postane. Da, u brati, meni nije bilo dobro, sad mi je dobro. Zdravo. Zašto ti nije bilo dobro, što ti je bilo? Naravno. Meni, do suza. Nek' do suza, da. A znam, tako to to smijesu, ovo smijeha ja. Tako je. Ti fastiš, fajtiš nekim? Ne, kucali su me sami. Koliko ih ima okolo vas, vele? A brate! Samo šeš. Dvojte se dobro. Rekao na taj odgovor, neću da... Pa nisi ja sam ponovio na 6 puta. Ja sam mislila se ti zezaš, a ne mafija. Ne, rekao je to. Dva puta. Kad je rekao? Vrati lag. Ne mogu da vraćam smijeću, sam samo ići će mi. Joj. Ajde, ja ću pauzirati jednu, moram do toaleta. Ali ja ne vjerujem. Ajmo da igramo jedan Battle Royale, bre. Smorila me ova. Ajde, Mače, ti stavi sitting out, odmori malo. Ajde, vrate, da odigramo jedan Battle Royale. U redu, Mafio, da li je, se kaže, da je mleko bijelo ili belo? Mafio, a koja boja je žumance, bijelo ili belo? Tu.
pip, pip. Pica, trkačica. Trkačica. Znači li kako je igra ona, pogledaj. Kako igra? Odlično, odlično. Sljedeće pitanje za čokoladnu mafiju glasi: 5 omiljenih skinova u Fortniteu, odnosno najbolji. Granny. Kakva Granny? Granny koji ću tek da dobijem. Blue Mary. Blue Mary će tek da dođe. Goku. Naruto. Znači, Granny koji ću tek da dobijem. Naruto, Goku. Dobro, ne znam koje još skinovima, ne znam. Što se čujem duplo? Nemam pojma. Na njegu ušao, gde si njegu? Evo, evo. Evo, jesi lefto skroz ili? Da, da, završite sad. Ajde, napašću li koje. Mafio, se možda staviš na sitni kaunt 1-2 gejma? Samo da odigramo armiju, ovaj, njegu je. Nije problem, sam završim ovo. Važi, hvala ti. Laku noć, Jasmine! Da ima njego? Ništa, malo prije stotla. Da dojedem i da izgradam u gri. Sad ću ja da ugasim, uđu jedan, dva game i gasim live, pa ću preći tamo. Ti našao neku devojku? Za šank niko dovoljuje bi. Ne dolazi. Da li je moguće, druže? Kada ću doći?
Evo me. Evo me. Jesi vratio ove imke? Se čujemo? Da, da. Imke? A ti si tu. A imke? Mafio? Šta je, niko nije tu. Halo? Halo? Jesi tu? Jesi, tu si. Mafio? Molim. Oće, stavim sitting out ili ćeš da igraš armiju? A igrat ću, naravno. Hajde, kad dođe Ivan, pa nek igramo. To nije arena njego, nego armija. Odakle ti Battle Pass? Čeeee. Kad si ga uzao, sad? Juče. Stvarno. Čekaj ja da budem Battle Pass, bože, taj skin. Kaj mama, kad si mama niz. Stigla plata. Čeeee. Kuku, gde sam ovo rekla? Nije stigla plata, ni meni. Ne! Evo Alek, samo 1-2 gejma na PC-u i prelazim tu da se mučim. Da, da, moja mi je previše da seksi skin, morao sam ga uzeti. Dobre, i meni se sviđana. Da, kad sam vidio što sam dobio, odmah sam nju ostavio. Znači, tako igraš ne zoveš, jeli, Savuljo? Šta smeš, bre? Ukavno se jedna gejma odigrao. Ma, nemoj da... Ne laži, nema prevare. Bićemo te devojke. Mi smo vesele devojke. Ne bre, Alex. A već promijenila si ime, ja gledam, what the fuck. Ha, normalno, druže, flex. A vidi ovo, vidi ovo, vidi ovo što je seksi. Kom, kom, kom. A odjebi, druže. Pusti me da igram, brate, mili. Sony, Alex. Da ne, čekam. Opa, opa, spas. Charge. Mafija, ajme da se mijenjamo za pušku. Dođi kod mene, molim te, odakle gledam. Može, zbacit se. O, nije pa je spas to. Pa da si ti ga. Ja, vidi gdje ona. Ajde gasim, odbeći tamo, ovdje mi je Alex upalio. Čuješ, idi ti odigra game dok mi dođemo. Mhm. E. Mafio, čao. Ćao. Mua. Mua. Ljudi, vidimo se, to je to za danas. Ko nije bacio like, neka baci, mi se vidimo sutra u isto vreme. Laku noć ima.